Ovo je najbolji program jugoslovenske televizije. Lutam gradom, mrkli je mrak, nema svetla, nema nikoga. Aha, mislim na tebe, pričam o tebi. Najveći neprijatelj umetnosti je porodica. I to građanska porodica. Porodica koja čezne za regularnim, za stabilnim, za ozbiljnim. Da bi ušao u jedan svet u kome moraš biti čistog srca, snažnih ideja, hrabar, spreman da stradaš, da radiš džabe, da se žrtvuješ, i da postižeš nešto u toj oblasti novo, moraš da se odrekneš roditelja. Što to radiš, majmune? Piškiriškim. Šalje se onako glupo projektovane i odgovaraju samo ženama. Što je, nešto si nervozan? To više nikada nisi uradio, tatice. Deda i baba su me pitali posle mature kad sam upisao šta sam upisao na fakultetu. Nisu htjeli da se mešaju. Imao sam slobodu da i ja izaberem. Kad sam rekao, upisao sam akademiju, deda je rekao, jel vojnu? Sav pun nade. Pa si li ti normalan, majmunira? Kak si to zranje? Da više nisam čuo nikakav zvuk. Mu iz ove sobe više neću da čujem. Razumeš? Ima da se pretvoriš u mumiju. Oco se kaže laku noć. To je jedna čvrsta porodica gde se zna sve. Koja ima ne samo svoj stan, nego i svoj vrt. Gde sin može da ima svoju gitaru i svoj uređaj za ovo. Gde može da studira bez brige, gde može da ima... Dakle, to je jedna viša srednja klasa. Radi se o tome da tu postoji jedna građanska pokorica, jedna imovinska sigurnost, jel da? Izvesni standardi, ali i milion predrasuda. Ta porodica živi pre rata, a ne 81. To je Boban. Ugasi tu sramotu. A rađa se jedan degenerik koji se zove Aca Beček, koji sa šizofrenim elementima ruši sve to uz pomoć, naravno, nečega što voli, uz pomoć muzike, uz pomoć sna o muzici i tako dalje i o životu. Haj, gde si ti dosadili? Pičko. Gle. Lupe svinje. Jadna mala glava. Very nice. Mi smo se dogovorili kome dati glavnu ulogu. I onda je bilo logično da glavnu ulogu, sasvim bi bilo logično da je to jedan muzičar, odnosno da je to neko od tih dečaka koji su i to je bilo, sve govorilo u prilog te teze. Ali je kod mene prevladalo osjećanje, ja sam pre toga radio sa Bečekom. Beček je igrao strašno zrele i odrasle uloge. Pa je igrao dečka. To je moje ime, zato ću biti slobodan, zato ću biti slobodan. Ja hoću biti slobodan, ja ću biti slobodan. Kao što je to bio nekakav New Wave, jel da, i ono što je ostalo. Isto tako u filmu je postojao New Wave i u likovnim umetnostima New Wave i mi smo imali, to je sad naravno, ti odjeci i uspesi su bili različiti. Poverovali smo posle Titove smrti, znači to je 80-ta,
da će stvari sad da krenu, jel, na neki način tako, da se otvore, da... I naravno, potrebna je bila, to su bile te godine nade, 81. druga, treća, nije, pa onda se videlo zapravo da ti povratci na stare staze, na stare zablude, to je trajalo sve do 90-ih, dok jel da sve nije došlo do rasusta. Jane, sviriš nešto? A onako, ali imam neke ideje. Čovjek ima neke ideje. To baš nije često pravo. Ozbiljno. I to ozbiljno. To je još bolje. Kakav god da sam, koliko god da sam ograničen, koliko god da sam mediokritet, koliko god da sam povremeno glup i polovičan, ja sam jedinstven. Nema drugog Miša Radivojevića. Ili se mi poznajemo ili se ne poznajemo, a? Možda ima neko ko se zove tako, ali ja sam jedinstven. I igram na to da sam to. Kako si, manijač? Vrlo originalno. E sad, naravno, veliki je put zamisliti junaka kao što je Slobo Milošević, zamisliti takvog junaka iz svoje perspektive, a druga je stvar naći tako sjajnog glumca. Ja mislim da je, recimo, specijalno Aca Berček u Dečku bolji od moje zamisli o Dečku. Eto to. To je, znači, to se zove na neki način udruženje darova. U čijoj si strani? Ne brini se, mamica je uvek na tvojoj strani. Marš napolje iz moje kuće, čupreta pokvareno! Maturski poklon ću zadržati. Slobodane, Vrati kola stoko! Ne dam. to su njegova kola To su stigite. kola mog sina, to nisu njegova kola. Dosta smo se blamirali, vidjet ćemo sutra. I da te moje oči više nikad ne vide! Manijače. Taj scenario isto, to je moja priča, ali da nije Nebojša Pajkića bilo koji će da sedne da odradi to, da to uradimo. Pitanje šta bi bilo. Zvali smo Tirketa, Bogdana Tirnanića, koji nam je bio veoma blizak po pogledima na film, naravno, i njega nismo uzeli kao, nije bio kao scenarist, nego je bio, uzeli smo ga kao neku vrstu oponenta u filmu. Uzeli smo da sve što mi nameravamo da uradimo i sve naše želje da ih stavlja pod, jer Tirke je imao taj neverovatan, uvijek je mogao da tvrdi nešto suprotno, ali jako zanimljivo. Zato ću biti slobodan, ja hoću biti slobodan. Tasa, naš drug, nam je pozvao neku Evu Darlan, smo dobili, jednu koja je kod Trifoa igrala, glumica pristala je da dođe da igra džabe. To buš pri? Najveća nevolja sa filmom, ja to vidim posle ovog ogromnog puta, je u tome što najbolji filmovi moraju da idu iz jedne glave. Ja ne mislim, film deluje kao kolektivna, kao rezultat kolektiva. Treba vam sjajan snimatelj, treba vam sjajan scenograf, treba vam i montažer sjajan, i kostimograf, i rekviziter. I to jeste, film jeste u tom smislu kolektivan. Ali ti 1000 odluka, pretežno pogrešnih odluka, treba donositi iz jedne glave. Da sve to što je problem dođe do jedne osobe koja presuđuje. Ubila sam Bobana! Dečko je katastrofalno prošao. On je izignorisan i od publike u tom trenutku i od kritike. Dakle, postoji jedan strah. Dobijali smo pretnje zbog toga. Iz Beograda, iz Prištine, iz Trsta, iz Pule, sa raznih strana. Film je neka vrsta monstruma koji, kad sastavite tu lažnu konstrukciju koja je zasnovana na životnim iskustvima i na raznim glupostima i raznim snovima, dakle, to je, vi ste uzeli materijal iz jedne kante za đubre, iz jednog ogromnog đubrišta i napravili nešto i to ima neku svoje biće. I tako da vrlo često se dešava, mi to prepoznajemo tako što ponekad neki lucidni, inteligentni kritičar ili gledalac kaže vam nešto, neku opasku o vašem filmu,
na koju vi sjajnu, da neki kompliment, kaže, jao, divno je u tom liku što on, ne znam, dubinski, ja uopšte shvatim da ja o tome nisam razmišljao. Bob je vrlo popularan u zadnje vreme. Ne znam šta to žene vide o njemu. Kako vam se sviđa moj face? Izgledate gluplje nego što mislite. Pa ja mislim da nisam optimist. Vidi, moja prava priroda je u mojim filmovima, a ti filmovi su dosta sumorni. I u stvari ja sam mogao bi da me proglasiš lažovom nego optimistom. Dakle, ono što ne smem da uradim svakodnevno i u životu i uopšte u postupcima, sve ono od čega se sklanjam, izbegavam, od čega zazirem, u filmu mogu da uradim. Hoćeš šamar? Pa neću se prodam za jedan šamar. Pritom ne mislim da su to neki specijalno hrabri filmovi. To su u stvari low budget filmovi i većina tih mojih filmova zapravo rasteruje publiku, a ne privlači je. Pa znaš šta si ti? Ti si najobičnija klimakterična kurva, a čerka ti nije ništa bolja. San je svakog da, najlepša stvar je da kad jedan mlad čovjek, mlada žena naprave film, pa kad neki drugi ljudi pogledaju taj film da kažu šta je ovo? Nije uspeh da kažu ja, ovo je sjajno, ovo je prvorazredno, nego je uspeh da kažu šta je ovo, o čemu se ovde radi. Eto, to je uspeh. To znači da je to nešto drugo, nešto drugačije, nešto novije, nešto o čemu treba razmisliti, čemu treba dati vremena i prostora. Dečko je jedan takav slučaj. Dakle, on ništa nije značio od tog trenutka. Bio je jedan skandal koji nije se znalo da li je to pornografija, da li je to zajebancija, šta je to, čemu se tu radi. I onda je doživeo svoju sudbinu. Ne znam da li pravedno ili nepravedno. Možda je to rezultat sreće. Ja sam za to da... Poliglota jebate. Znači, samo si gluv. Teraj me u ćorku da pajkim ili me puštaju kući, prilično mi je dosadno. Jugoslovenka. Sad, osnovno je ovo, moj savjet, da ono što očistite, što bacite, nemojte da bacite na đubre. Vidi kako podmuklo, a? Čuvam svoje ostatke. Nikom negde lagerujte. Šta je na ovoj, to je, kaže, uvede, ma Miša, Kenja, jebote, kaže, pričali smo 5 minuta, on je šat, Kenja, to, daj to vamo. Eto, to je dobro. Dobro, deci.